ili ne, ovoga trenutka ja sam u društvu 3 prava ratnika. Sa nama su večeras Jelena Žikić, predsjednik Kung Fu kluba Zmaj, Marijana Crepulja, također član Kung Fu kluba Zmaj i Ariadna Vrljanović Džao, Kung Fu Zmaj. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala. Eto, najavili smo već da u Boru u subotu, pa ne po prvi put, ali organizuje se večer ratnika u bioskopu Zvezda i počinje u 17 sati. Šta je to što će Borani moći da vide u subotu? Tako je. To je nastup zapravo borilačkih veština sa još par gostiju koji će prikazati neke veštine koje se podučavaju u njihovim klubovima. Večer ratnika je onako, da kažem, simboličan naziv. Inače je suština cijelog programa u stvari veče borilačkih veština. Večeri borilačkih veština se prikazuju u Boru već 6 godina za redom i mogu da kažem da je broj gledalaca u publici bio veliki, što znači da ipak u Boru ima ljudi koji su zainteresovani za takav oblik, da kažem, sporta. Program koji treba biti u subotu biće iz 7 delova. Večer će početi tako što će klub gimnastike Lido sa svojim plesačicama izvesti 2 tačke. Kickbox klub je sljedeći koji će predstaviti svoju veštinu. Veština Wing Chun, koja je jedna od sekcija Kung Fu kluba Zmaj. Hatha yoga je sljedeća tačka koja bi trebala biti u nastupu i to je veština stare Indije, veština relaksacije, veština zdravog života i tako dalje. 4. tačka bi bila Aikido, 5. ninjutsu, veština starog Japana i 6. tačka kao krajnja tačka je judo. Ono što je interesantno, to je da se po prvi put, sada ja ne baratam baš tim nazivima, ali po prvi put se izvodi koja veština? Veština ninjutsu. Po čemu je ona specifična? Veština ninjutsu je starojapanska veština, kao što sam već rekla, i jako je kompleksna. Jedna od najstarijih borilačkih veština nastala je tek 520. godine i do dana današnjeg primala je, da kažem, razne oblike. Kompleksna je zbog toga što postoji 9 škola ili 9 tradicionalnih stilova, da tako kažem. 18 veština u stvari obuhvata ta veština kao jedna cijelina. U suštini kako je nastala, samuraji su imali određeni kodeks ponašanja, određena pravila borbe i grupa samuraja jednostavno im se nije dopao taj kodeks i rešili su da se povuku u planine, u šume i razvili svoju veštinu koja se nazvala ninjutsu. Sada svakako i gledalcima pažnju pleni upravo Ariadna Vrljanović Džao, je li tako? Nije čudo što se ona našla u ovom klubu, je li tako, Kung Fu klub Zmaj, jer to je i tvoja specijalnost, je li tako? Otkad si ti u Boru i eto, kako ste se zapravo našli? Pa u Boru sam od 3. razreda osnovne škole, kada sam došla iz Kine. I u to vreme sam krenula, da kažem, sa karateom, gde je to bila, da kažem, uvodna veština. Inače, nekada sam davno u Kini kao mala sa oko 6 godina trenirala Kung Fu, međutim, bio je drugačiji stil, to su životinski stilovi. I tek kasnije, kada sam saznala da postoji Kung Fu, onda sam došla i kada sam videla koliko je to u stvari dobra stvar, odmah sam se priključila. Kakva je to veština Kung Fu i da li je, recimo, sada s obzirom na to, kažeš, počela si još u Kini, da li je to u Kini nekako uobičajeno da se i žene bave time ili je to jedina veština koja onako... Pa imaju više veština, ali Kung Fu jeste kineska veština, poteklo iz Kine, tako da i veoma se razlikuje, naravno, u Kini, samo treniranje i ovdje, ali imamo odličnog trenera koji stvarno... Iako nije iz Kine, ono... Da, odlično. Uči nas također filozofiji novoj, ne razvijamo samo, da kažem, da baratanje rukama, motornim veštinama, već i psihičke, da kažem, pripremu, je li tako neko? Otišli smo na mnogo veći nivo. Mnogo toga sam naučila i stvarno i savjetujem kogod želi
ima neki problem ili nešto, slobodno neka dođe da trenira. I također je veoma dobro za samoodbranu, ali to je u stvari mnogo više. Da li je i posle svih tih veština potrebna relaksacija? Joga je jedna veština relaksacije, je li tako? Koliko sam ja ovako mogla da... Pa ko sve to treba da se relaksira? Eto, Marijana je, baš to je njena oblast, je li tako? Joga. Pa da, inače se jogom bavim oko godinu dana i dosta mi je pomogla, smiruje, utiče na psihičko stanje, može da radi svako, preporučuje se preko 12 godina i što se mene tiče, meni je dosta pomogla u svakom smislu. Pomaže u Bolje istegljivosti. Bolje istegljivosti, relaksaciji, tako. Da li se ona radi uz neku muziku ili da li je potrebna priprema za jogu? Pa da, mi radimo uz muziku koja je onako tiha, lagana i ona je isto poželjna, kako da kažem. Da li očekujete i klubove sa strane u subotu? Pa ne, ovo je baš bilo u okviru same Borske, to jest ne Borske opštine, nego baš grada Bora. Jer ima toliko borilačkih klubova ovde i klubova koji se bave borilačkim veštinama i borilačkim sportovima, jer ipak ne govorimo o istoj stvari. I smatram da je možda taj deo zapostavljen. Loptaških sportova je uvek bilo i čini mi se uvijek će ih biti. Ovo je nekako sada nešto drugo, nešto novo. Znači, ne samo da se deca, uopšte deca, govorim znači i o godištima, znači preko 30 godina, jer nema ograničenja u treniranju. Znači, naše grupe, pogotovo u Kung Fu klubu Zmaj, deca su već od početka školovanja, pa čak imamo i ljude koji su preko 50, preko 60 godina. Zbog toga su i sekcije takve kakve jesu, da bi u suštini svako mogao da nađe nešto čime bi mogao da se bavi, jer baš primjer radi Hatha yoga nije borilačka veština, ona je veština relaksacije, jer evo i u današnje vreme i koliko smo i nervozni i užurbani i ne znam, 1000 nekih problema. I čovjeku bukvalno treba da se opusti, jer nekako zaboravili smo da se opustimo. Zaboravili smo da imamo svojih 5 minuta u toku dana. Joga je baš za takve ljude. Sad posebno što govorimo o drugačijem razvoju dece, o problemima danas krive kičme i slično. Tako da je posebno i za takve osobe. Dok je Kung Fu veština koja više služi za samoodbranu, jer opet kažem veština, znači nema takmičenja, više je usavršavanje sebi i to je njen cilj. Ninjutsu je već totalno ratnička veština. Radi se borba sa oružjem, znači korišćenje starojapanskog sistema borbe i japanskog starog oružja. Tako da eto, to je jedan sklop, da kažem, više stvari koje ja mislim da svako mogu da doprinesu, da bi se bukvalno svako našao u njemu. Jelena, ti si, koliko se ja sećam, dugo u svemu tome. Koliko članovi ima Kung Fu? Kako si zapravo došla na ideju da sve to organizuješ? Da li se dodatno usavršavaš na neki način? Pa dodatno usavršavanje je neki deo normalnog procesa napretka u životu, da kažem tako, jer nije sad cilj stići do nekog zvanja u veštini koju vežbate i onda tu stati. Mislim, čovjek uči dok je živ i smatram da će se usavršavati celog života bez obzira što ima majstorsko zvanje i čak sam i jedina žena na Balkanu, a možda i šire, koja je majstor Wing Chun Kung Fu veštine. Međutim, postoji veština koja se zove capoeira, ona je brazilski borbeni ples u stvari i njome se bavimo onako da kažem u slobodno vreme. Što ne znači da je moj život usredsređen samo na borilačke veštine. Znači, ne gledam to ni kao posao, to je i neka viša ljubav, da kažem. Eto, posvetila sam se tome i jeste, dugo godina sam u tome. Klub sam počela da držim zato što je te veštine kojima se bavim u stvari meni donalo nešto lepo u životu. I onda sam razmišljala zašto drugim ljudima ne pokažem način da i njima može biti lepše u životu i da zaštite sebe na neki način i da se relaksiraju, eto, opuste i u svakom pogledu im bude bolje. Da. Koliko su žene zastupljene u ovako borilačkim veštinama? Da li se to meri time možda ili nije neuobičajeno da žena ratnik, jel? Da. Ali verujem da ih je manje. To jeste u današnje vreme, da kažem, čudan pojam. Da je devojka žena jednostavno u borilačkim veštinama i da je to neka njena druga polovina. Neobično je vidjeti na seminaru od 100-200 ljudi da su 3 devojke.
ili tako nešto. Znači, meni je lično čudno zato što ja shvatam veštinu kao način života, koji i jeste poenta cele priče. Međutim, izgleda da je greška danas i kod omladine i uopšte, da kažem u ženskom rodu, što misle da je to veština za jake, za snažne, za brze i tako dalje. Znači, veština vam poboljšava i motoriku, i način razmišljanja, i smiruje vas u svakom pogledu. Što znači da smatram da jednostavno treba više devojaka uključiti u tako nešto. Jer opet, ako gledamo sa strane kao samoodbrambena veština, mislim, u kakvom vremenu živimo, zar treba spominjati nešto o tom? Verujem da nema potrebe za tim. Pa da, nadam se da ne. Na sreću. Da. Meni je zaista interesantna Ariadna Džao Vrljanović. Pa moram da te pitam, da li imaš možda neke genetske predispozicije pa se možda i iz tog razloga baviš kung fu? Pa i ne toliko da kažem. Ne, mislim, konkretno ne znam nikoga u porodici ko se bavio kung fuom. Ali ipak, kao što sam rekla, kung fu je kineska veština. Naravno da me podstaklo. To me je vratilo. I možda približilo. Da, to me je vratilo mojim korenima, da kažem. To je jednostavno. Moram da priznam kao njen učitelj da je stvarno neke osnove savladala na totalno drugačiji način od dece koje su ovde. Ne da kažem bolje ili brže, nego jednostavno na neki njen svojstven način. Taj neki originalan način. Da, sjajno. Eto, još da podsjetimo, dakle, Večer ratnika u subotu, 27. novembra, bioskop Zvezda u 17 sati, ulaz je slobodan. Da, i iskoristila bih priliku da pozovem sve ljude, ne samo koji su zainteresovani za borilačke veštine i način relaksacije, nego baš sve ljude, da u stvari pogledaju kako to izgleda i da shvate da to nije samo borba, da to nije nadmetanje, da je jednostavno način života i da pokušaju da nas shvate, eto tako, kao jednu celinu u koju naravno i oni mogu da se uključe. Naravno i možda im sama svaka ta borilačka veština da neki znak i možda svoj život preokrenu u nekom drugom smeru. Hvala vam što ste bili gosti popodnevnog miksa. Zaista vam želim puno uspeha u daljem radu i svakako ćemo zabeležiti taj događaj u subotu. A i vi, poštovani gledaoci, obratite pažnju na znakove, oni su tu pored nas.